Makroi su zapravo minijaturni programi, odnosno automatizovane instrukcije koje se pokreću unutar Excela i na taj način izvode seriju koraka unutar bilo kog radnog lista. Makroi nam omogućavaju da automatizujemo skoro bilo koji postupak koji izvršimo u Excelu. Upotrebom makroa možemo da pre svega ubrzamo neki postupak ili više postupaka tako što snimimo našu aktivnost u Excelu, a zatim je po potrebi reprodukujemo. Ova opcija je pre svega korisna zato što reprodukovani snimljeni makroi izvrše ono što je snimljeno mnogo brže nego što bismo mi to mogli fizički da uradimo. Dakle, ukoliko često koristite Excel i pritom koristite procedure koje se ponavljaju tokom rada u njemu, makroi će vam biti od neprocenjive vrednosti. Makroje je moguće napraviti na dva načina. Jednostavno snimimo klikove mišem i pritisnute tastere na tastaturi i Excelov makro rekorder u programskom jeziku Visual Basic jednostavno snimi ceo postupak. Drugi način je da se napiše program u spomenutom programskom jeziku koji je razvio Microsoft kako bi mogao da se koristi ne samo u Excelu, već u čitavom Officeu. Prednost prve mogućnosti je što nije potrebno da budete programer da biste koristili makroje. U narednom videu ćemo napraviti jedan makro kako biste naučili kako se oni prave.